bilo je teško da prihvatimo to i bilo je teško i sahrana i godišnjice i sve posle toga, ali smo nekako prolazili kroz sve to zajedno i nekako bili smo tu jedne za druge koliko god je to bilo moguće u takvim trenucima. Samo neku poruku budućim generacijama kako treba da budu složni kao što smo mi bili u teškim trenucima i da uvek budu tu jedne za druge. Neizmernu zahvalnost dugujemo ovoj deci koja su sama bila inicijatori za oslikavanje ovog murala. Za porodicu veoma nam mnogo znači jer vidimo da Andrej nije zaboravljen, da još uvek ima sećanje od njegovih drugara, tako da mi smo dirnuti stvarno. Ovim načinom oni su ovekovečili njegov lik, tako da dok god smo mi živi, on će biti sa nama.